Ljudi, uspeo sam da sredim piću, znači ofarbao sam je u crveno, enterijer, kožu, sve sam sredio. Ko radiš tebe? Tatka li tražiš tu? Oprosti, vlasniče automobila, nisam znao da ćeš ovde doći. S ovu motku, moram fizički da nasrnem na tebe. Ja ću pobeći, bežim, bežim, bežim. Jurim, jurim, jurim.